kopanje puta. Lep je i sunčan dan. Pepa i njena porodica se voze do igrališta. Da li su svi spremni? Da, tata prase. Onda idemo! Idemo na igralište, idemo na igralište. Pepa i George vole da idu na igralište. O, zašto smo stali? Zastoj je u saobraćaju. Ali mi treba da stignemo na igralište. Ne brini, George. Saobraćaj se ponovo kreće. Stanite! Gospodin Bik je zaustavio saobraćaj. U čemu je problem, gospodine Biku? Mi kopamo put! Pogledajte, voda izlazi iz zemlje. Da, baš to smo došli da popravimo. Da li će dugo da traje? Trajaće onoliko dugo koliko treba. Ager, ager. George voli bagere. Pravo napred, još samo malo. Kako ti kažeš? Gospodin Bik je glavni. Gospodine Biku, odakle sva ta voda dolazi? Dolazi iz napukle vodovodne cevi, ispod zemlje. Kako ćete je popraviti? Iskopat ćemo put! Wow! Isključit ćemo vodu. George voli dizalice. Izalica, izalica. Izvadit ćemo staru cev. I stavit ćemo novu unutra. Hvala vam što ste nam pokazali kako radite. Nema problema. Doviđenja. Vidimo se kasnije. O nebesa, George ne želi da ostavi gospodina Bika. Mi idemo na igralište, George. Možeš da se igraš bagera i dizalica u pesku. I vidjet ćemo opet gospodina Bika kad se budemo vraćali kući. Pepa i njena porodica su stigli na igralište. Zdravo svima. Zdravo, Pepa. Edmond Slon i Richard Zeka se igraju u pesku. Hajde da se igramo u pesku. Dobro. Stanite. U čemu je problem? Mi ćemo kopati put, a ja sam glavna. Da li će dugo da traje? Trajaće onoliko dugo koliko treba. Iskopat ćemo rupu, pa ćemo je napuniti. I put je popravljen. Ura! Pepa, George, vreme je da idemo kući. O nebesa, George ne želi da ide kući. Ali na putu do kuće možemo vidjeti gospodina Bika kako kopa put. Doviđenja svima! Doviđenja, Pepa! Pepa i George se raduju što će ponovo vidjeti gospodina Bika. Bager, dizalica. Stigli smo. Gospodin Bik nije ovde. Gospodin Bik je sigurno završio posao i otišao kući. Ager, dizalica. Stanite! Da li je opet pukla vodovodna cev? Nije, Pepa. Ovog puta su pokvareni električni kablovi. A kako vi popravljate te električne kablove? Iskopat ćemo put! Ura! Pepa i George vole kada gospodin Bik kopa put. Svi vole kada gospodin Bik kopa put.